sigurni. E, sad bih zamolio mog kuma Blažu da održi ono što je esencija sindikalnog treninga, pogotovo na ovako velikom nastupu. Ajde, Blažo, vrati. E, ide naša pesma, ja u životu imam sve, koja je ono zbog svih naših ljudi. Da se podelimo, da budemo ponovo zajedno. Ova ekipa sa ove strane polovine govori ja, ja, ja. Ova ekipa govori u životu imam sve, treba nam vaša pomoć, ajmo da pokidamo ovo, da probamo. Ja, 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 u životu imam najbolje, zato daj muziku da...